Nakon dve utakmice u drugoj polusezoni, dva nerešena rezultata, osetili smo pritisak, malo opterećenje, gosti su došli rasterećeni, to se videlo, poveli smo 1-0, nismo udvostručili prednost da povedemo, da rešimo utakmicu pre isteka vremena, oni su izjednačili, posle smo imali malo problema, ali eto, vratila se sreća koju smo propustili u Prokuplju.